Dan i dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu vam prezentujem tri nove, jako brze i jeftine ideje. Od toga je jedna reciklirana sijalica, zatim jedna dekorisana šišarka i jedna kugla. Sve tri ideje su jako brze, jednostavne i jeftine. Ostanite do kraja uz video da saznate kojim putem doći do ovakvih ukrasa. Ja vas puno pozdravljam, želim srećne i novogodišnje praznike i ostanite na mom kanalu. Puno vas pozdravlja Bilja i budite kreativni.